Veliki pozdrav svima. Evo, da ja danas nisam napravila nesmotren potez kakav sam napravila, vi sad ne biste gledali ovaj video, nego vlog o tome kako izgleda slobodan dan u Dohi kada moja drugarica Branka i ja pravimo fotoshootinge. To nam je postalo zanimljivo, ja ne znam kad, prošle godine. Pa onda tako kad smo slobodne, onda jedan dan odaberemo gde ćemo da se slikamo, pa kao smislimo tematiku toga, a u stvari sve se to na kraju svede na zabavu i lepo druženje. Mada nekako te slike zaista ispadnu vrlo lepo, s obzirom na to da koristimo samo telefon, nikakve filtere, photoshopove i ostalo, ne zato što nećemo, nego zato što ne znamo. I onda, eto, to tako bude, ali to nam bude nekako standardna zanimacija kada smo slobodne. I danas sam ja lepo snimala sve gde smo išli, kako smo se fotografisale, sve je to bila jedna dobra zamisao, da bih na kraju ja sve to obrisala. I u trenutku kada sam shvatila šta sam uradila, počela sam da se smejem. Mislim da sam više počela da se smejem od muke nego zbog toga što je to bilo smešno, jer nije bilo ni malo smešno. Brankina faca je bila fazonu, da li ti mene cezaš? Ali ne, nisam se šalila ni jednog trenutka, zaista sam to uradila. Pa mi se u jednom trenutku i plakalo, ali onda sam shvatila džaba plačeš, to neće vratiti tvoje obrisane klipove. Tako da, ništa. Probaćemo sa novim amaterskim vlogom sutra. Obavestit ću vas o tome. Ukoliko uspe, prvi ćete saznati, bit će na YouTube kanalu. A generalno, to što ne živimo u trenutku i što ne znamo da one loše, nazovi loše stvari koje nam se dešavaju, prihvatimo, je u stvari samo naš problem. Ovo je danas bila lekcija iz koje znam šta je trebalo da naučim i mislim da sam naučila, to ću sutra da proverim. Tako da, da li vi sebe osuđujete kada napravite tako neke greške? Zato što koliko god mi želeli, ne može svaki put sve da ide po planu, nažalost. I vrlo često se i izjalovi. I kako vi reagujete u stvari na takve situacije kada ne ide sve onako kako je trebalo da ide, odnosno kako ste isplanirali. Ja sam imala baš lepu zamisao u glavi i od jutra se zaista trudim da sve to opet na nešto liči, ali eto, propalo je, tako da vlog o fotoshootingu ćete sad čekati nekoliko dana, odnosno do sledećeg zajedničkog slobodnog dana koji ćemo imati Branka i ja, a do tad, šta da vam kažem, čitajte, trenirajte, pišite na drugačiji način, izbacite tu frustraciju iz sebe zbog toga što ste nešto uradili pogrešno ili što niste ispunili neko svoje očekivanje. Ja evo idem sad u teretanu da se ne bih nervirala do kraja večeri, jer u jednom trenutku mi je to smešno, a u drugom sam u fazonu, pobogu, 21. vek, šta si uradila? Da, u 21. veku sam ja to uradila, obrisala klipove. Tako da, dešava se. Dešava se, što bi moja mama rekla, nikad se ne zna zašto je to dobro. Tačno, sutra će izaći još bolji vlog. Vidimo se onda sutra. Ćao!